I ljudi, dobro jutro. Malo sam ispadala kosu jer sam naravno juče zaspala sa polom okom, tako da je to izgledalo katastrofa. Idem kod Aurore, zato što mi je dala da pijem mlijeko pa da vidim da li je završila. Jeste, definitivno jeste završila. To ću da vam pokažem gospođicu. Dobro jutro, gospođice. Popila si? Hvala ti. Ja, danas si sva nešto urozle. Naravno, sa Nonijem, jel te? Uglavnom, što se tiče današnjeg dana, mislim da će mi biti zanimljivo da snimam vlog, zato što... Hvala ti. Zato što danas idemo po jelku napokon. Dalibor je izrazio želju da ove godine imamo pravu jelku. Imaš li ti nešto kažeš? Nemoj da padneš, molim te. Tako da, meni će to biti prva jelka prava u životu. Hvala ti, znam da si popila, mnogo ti hvala. Svaka ti čast, stvarno si, baš si, ono. Pa su tvoji noni. Paš ćeš iza, čoveč. Nebitno, uglavnom, idem da ubacim ovaj video od juče, koji sam, kao što ste mogli primetiti, odlučila da ipak ubacim, jer dočekam da mi vaše reakcije. I to je to. I idem na Katjinu radionicu danas, tako da definitivno bi trebalo da bude zanimljiv dan, vredan snimanja. Stavila sam malo Auroru u ogradicu da bih mogla da napravim spisak za kupovinu. Napravila sam kafu. Nisam sigura da li ćemo ići u veliku kupovinu danas ili sutra, ali ja svakako želim da imam spreman spisak. Dakle, mlijeko, jogurt, hleb, povrće, voće, pa ide neki sir. Namaz. Meso. Ja uvek uzimam piletinu. Kad god spremam nešto što nije piletina, to obično Dalibor kaže da hoće, inače ja jedem samo piletinu. Mislim, nije kao striktno jedem samo piletinu, ali najviše volim piletinu. Kao na primjer svinjetinu, fun fact, ne volim. Pojedem nekad, kažem, ali nisam fan. Mleko, jogurt, hleb, povrće, voće, sir, namaz neki, u smislu pavlak ili neki sirko ili nešto. Također, fun fact, ne jedem margarin. Ista stvar sa svinjetinom, nije kao da ako mi neko napravi sendvič sa margarinom, uglavnom ne, neću naravno, ali od kad sam čula što se sve nalazi u margarinu, no thanks. Mislim, jeste da raznih sranja da izvinjate ima u raznih proizvodima, odnosno malo te ne u svim proizvodima, ali ako za nešto baš znam i svesna sam, trudim se da izbegam. Dakle, meso, to mi treba za ručak. Ovdje povrće, voće, tu bi mogla da uzmem neke salate. Nešto sam rekla da mi treba so. So mi treba, šećer imam, so mi treba. Zatim, ovako od potrepština mi treba kafa. Definitivno mi treba kafa. Zatim, toalet papir mi ne treba, ne znam kako mi je iz kafe pao na pamet toalet papir. Evo ovdje zapisujem inače, kao što možete vidjeti. Toalet papir mi ne treba, kupila sam cijelo pakovanje. Pa za kupatilo mi ništa onda ne treba. Samo da se sjetim za kuhinju, da li još nešto postoji. Testeninu imam ako mi bude zatrebala. Nemam pojma pravo da vam gažem, tako kad treba da smislim za kupovinu, ja se sva zbunim. Nemam pojma. Barni za bebu, da imamo u zalihama. Barni za bebu, dobije jedan, kad joj dajemo, dajemo jedan dnevno, definitivno ne više, ali ne dobija ga svaki dan. Ali da imamo u zalihama. Barni, definitivno plazma kad smo već kod toga. Sok. 100%. Prestali smo da kupujemo bebeće sokova, ali kad kupujemo ovo, obično kupujemo isključivo 100%. Napisala sam sok 100% u smislu da možemo i mi da ga pijemo i ona kad kupimo onaj od litra ili litra i po. Mada mislim da je 100% prava samo liter. Smoki ću da stavim, zato što ona voli da jede smoki, pa nek imam i to u zalihama. Ako neko mi sada ove stvari u veliku kupovinu, neću kupiti nikad, zato što ja posto to zaboravim. I onda kad ona krene da se nervira, ali tako nešto, onda se ja setim tih SOS stvari, tako da... Ovo ću da ovako i napišem SOS. SOS. Mislim da ću dalje ovaj spisak nastaviti sama, zato što ne mogu nikako da se sjetim šta mi još treba. Pijem čok oranž granda u kafiću, mi to mi je jedna od omljenih. Video mi se ubacuje, trenutno 11 sati, tako da za divno čudo, za razliku od prethodnih par dana, sve stižem na vrijeme danas, apsolutno sve. Dalibor dolazi po nas za jedno sat vremena, možda i manje, rekao je da nas vodi, tako da trebalo mi međuvremenu da se spremim, da se obučem, pošto mi je rekao da budemo spremne, da odmah krenemo za tu jelku, da bismo sve lepo stigli. Tako da ću vam se javiti, verovatno, pretpostavljam kada Dalibor bude došao. Vidite, našminkala sam se, obukla sam se,
Uvukla sam ovu predivnu gospođicu, pogledajte vi taj prelepi outfit mini. Šteta što su ovo čarapice, ovo ćemo morati farmerke prijeko, zato što se super uklapa s ovim. Stavili smo i u istom tonu gumice za kosu. I tako, čekamo tatu da dođe, svakog trenutka će stići i možda će biti raspoložen napolju da snimi moj outfit. Ovaj džemper sam inače zaboravila da vam snimim u holu i njega sam kupila u CEA, također i oversize naravno, ali zaboravila sam da vam pokažem u holu zato što je bio u korpi za pranje veša, tako da neki drugi put. Mada nema ni potrebe, vidjet ćete ga sad na snimku ako kažem Dalibor budete od me snimi. Šta hoćeš, filovane pantalone? Nema toga ništa. A čarapu? Čarapu mogu da je nafilom. Hoćeš čarapicu? Ej? Punjenu. Hoćeš punjenu čarapicu? Hoćeš? Tiklis, tiklis. Mi volimo tiklis, tiklis. Znam. Tiklis, tiklis. A kad li? Gdje napokon smo ušli u kola, mislim da je prošlo sigurno sat vremena od kako sam vam se javila, mnogo više nego što smo zapravo planirali. Novi update današnjeg dana jeste to da najvjerovatnije neću ići na Katrinu radionicu, zbog čega mi je izuzetno žao. Doduše neću pričati unapred, možda se nešto promeni, ali za sad mi je Dalibor rekao da mora da radi. Nevena je bolesna, tako da bukvalno nema ko da je čuva. Mnogo bih volao da idem na radionicu, ali eto, ako se to ne bude ostvarilo, onda ću ići sa, onda će biti onaj prvobitni plan, ići ću sa Ninom u igraonicu i sa Viktorijom, pošto će biti, jel te, slobodno u to vrijeme kada Viktor izlazi iz vrtića, tako da vidjet ću, nešto će se zanimljivo svakako desiti, samo ćemo vidjeti šta. Jel tako, Aurora? Stanica kupiti Aurori, kako se to zove, potoplice? Ljudi, javljam se dok smo još uvijek, kao što možete vidjeti, u rasadniku. Došli smo 5 do 3, oni su zatvorili, tako da to je jako, jako veliki smor. Doći ćemo sutra ranije po jelku, s tim da nisam sigurna da li će ovaj video biti završen kao današnji samostalni vlog, jer ću snimati sutra, pa ćemo u svakom slučaju vidjeti da li ćete to vidjeti u današnjem videu ili u sutrašnjem, nebitno. Uglavnom, ne znam da sam uopšte spomenula u to da Dalibor želi da uzmemo pravu jelku iz rasadnika. Pa ćemo poslije da zasadimo tamo kod njegovih, odnosno on će se zasaditi, mislim Aurora i ja nećemo da se zasađujemo. Aurora je spavala jedno sat vremena ladno, je li tako? Možda i preko sat vremena. Evo sad se gospodica probudila i sad možemo da idemo. Gledali smo nekoliko radnji za potoplice, ništa pametno nema, tako da ćemo sad odamo do metroa da vidimo kakva je situacija tamo. Kaži? Ja hoću nešto da kažem. Kaži. Nas u stvari patofne omele u kupovini jelke. Pa dobro, da, zato što smo obišli 4 radnje i ništa nismo našli, da. Ja sam odmah posle patofnica htio da idem u rasadnik. Da. Ništa, odosmo do metroa da vidimo šta i kako, pa se javljamo. Jao, Aurora, što si ti neka slatka djevojka? Kakav je to preslatki smešak. Noni, naravno, tu. Miki. Zašto je Noni? Aurora, ljubavi! Pa šta tu radiš? Mama nam je prljava auto, ne znam vidjeti. Ajde. Nemoj, Dalibor, da se zezaš, vidi je kao oslobodila od sveta. Ajmo, ljudi, ajmo. Neka lepa beba. Ajmo, dođi. Daj ruku. Daj ruku, mami. U, nećeš? Ma nemoj. To si ti. Ajde, Aurora. Ajde da probaš. Ajde. Jao, što su lepe. Vidi kako su lepe. Jesu. A joj, nisu loši. Ajde, jednu po jednu. Ajde, jednu po jednu. Ajde. Ne. Gdje je tata? Ju.
Doviđenja. Ljudi, da li možete da verujete da u metrou nema pedofilica koje su ispod broja 22, što njoj je ogromna, ona nosi 19. Znači, ako u metrou nema, ja ne znam da li gajim nade više za bilo gde. Hoćemo još negde ići? Zašto, naravno. Idemo prvo da jedemo. Kući? Pa... Mislim, blizu smo kući, zato pitam. Pa... Pazi, pazi na nju. Ona da, ona treba da jede kući, a mi ćemo nešto da kupimo. Dobro. Miškec! Mi smo kući da bi Aurora ručali, da bismo mi takođe ručali. Darbar se trenutno bavi time, tako da ja posle 100 godina mogu malo da odahnem što se toga tiče, što mi je jako, jako drago. Takođe, čekamo Ninu koja bi trebala dođi za nekih 15 minuta. Nismo se baš dobro uklopile, ja sam mislila da će doći malo kasnije, tako da iskreno, sad sam malo pod stresom, zato što nisam sigurna da ću stići ošte da ručam. A ako ne budem ručala, brate, bukvalno neće funkcionisati kako treba, tako da nadam se da će kasniti toliko koliko meni odgovara samo da bih stigla da jedem. Tako da to vam je trenutni plan, upravo prebacujem fajlove sa telefona na kompjuter kako bih večeras mogla da editujem i kako bih oslobodila, ne moraju da mogu da snimam dalje. Je bebića. Kao što je rekao, idemo u igraonicu, tako da mislim da će to biti jako, jako zanimljivo. I ono, baš mi je drago, prvi put će da sada se druže Aurora i Viktorija od kad obe hodaju. Mislim, od kad su obe prohodala, tako da mislim da će to biti baš zanimljivo. I stigo smo! Ćao! Tu je Nina, tu je Viktorija, tu je Aurora. Viktorija je velika devojka, ne trebaju u kolice, za razliku od ove moje bebandure. Bandure. Dobro, to sam ja odlučila. Čekaj, ovako puljače ti je preko cijele glave, nebitno. Eve je. Idemo prvo do Maksija, da Nina kupi Viktoriji nešto gricka. Vajkikija. Prvo, onda do Vajkikija. Okej, onda prvo do Vajkikija pa do Maksija. Da. Dobro. I... Pa ništa, onda u igronicu, šta da vam kažem, nešto specijalno. Evo, Aurora, šta bi ti izabrala da si samo s tomo u šopingu? Hm? Mi smo malo sa gospođicom Viktorijom, dok ne na šopingu. Dođi, dođi Viktorija, dođi da si igraš sa Aurorom, dođi. A slušaju me obe u tri lepe da izvinete. Ona bira koju bi mogla od 16 istih da izabere. Šta bih mogla da srnja ovde u radnji. A gospođica me ništa ne sluša, proverava kabine, čisti verovatno. Ovo vam se zove takmičenje ko će prvi nešto da srnja u radnji, da ne kažem nešto drugo. Kako vam ide? Koja napreduje za sada? Očigledno Aurora. Verujem da će Viktorija da stigne svakog trenutka. Ne! Ne! Dižemo polako igronicu. Šta ti je kad je neko snalažio? Evo ovdje samo sve, evo ovdje gdje izlaze ovi ljudi. Ljudi, sandalice nam stoje kao salivene, gledajte vi ovo. Savršeno. Uspavljivanja i vrništanja, uklon su svi gledali mene, zato što moje dete vrništalo. Napokon je zaspala. Prvo se nalazimo ispred njenine zgrade, odbacili smo Viktoriju i nju u kući. Idemo našoj kući i htela sam samo da vam kažem da se nadam da ste uživali ovom vlogu, pošto ću ovdje da završim vlog. I verujem da će sutra biti još zanimljiviji dan, tako da stay tuned. Laku noć i vidimo se sutra.